Mile, najavili smo komšijski derbi, sve nadajući se da će biti neizvesnije, međutim. Pa tako, i ja sam se nadao da će da bude neizvesnija utakmica, međutim, juče Balkanski bio izgleda prejaka ekipa za nas, nismo ispoštovali to što smo se dogovorili pre utakmice, igrali smo u sredu kup, izgubili smo isto sa 7-1, međutim, ajde, to je kup utakmice, mislio sam da će ove nedelje da, pošto su nam to bodovi spasa bili, nismo uspjeli, u prvom poluvremenu već bilo 4-0, u drugom smo se malo zatvorili, nismo dozvolili da izgubimo sa većim rezultatom. Međutim, imamo mi sad još dve utakmice kući, sad nam dolazi Zaječar 0-19, ekipa koja ima samo dva boda više od nas i nadam se da sa tom pobedom i pobedom sledećeg tamo kola kad nam dolazi Štubik da rešimo opstanak. Obično se zna ili ne zna koliko ekipa ispadaju, kako je situacija kod vas? Pa i kod nas isto, ne zna se, neko kaže da ispadaju dve ekipe, neko pet, neko četiri, ne zna se još, znači da igramo od početka prvenstva, ne znamo koji treba da budu na tabeli da bi ostali u ligi. Dobro, vaša računica je da osvojite bodove kući? Pa tako, imamo dve utakmice kući, dve na strani. Je to dovoljno, šest bodova? Pa ja se nadam da su dovoljno, ali ne bi bilo loše da bar još da negde gostovanje. Jazda je zadnje kolo gostovanje ekipi Bora koja juri prvo mesto, tako da će to biti veoma teško. Gostujemo u Knjaževcu u ekipi Knjaza koja se isto krčevito bori za opstanak, tako da te dve utakmice kući su nam, ja se nadam sa tim da vi gledate voda, kuće, da uzmete tako, vode. Tako, jer će biti, to su već kraj prvenstva, teško gostima da se uzmu vode. Juče si ponovo imao ova problema oko sastava tima. Tako je, meni je Dika Jovanović bio bolestan. Ivković i Lazar Manić? Manić je igrao, da. Manić je igrao. Ivković trenutno imamo nekih problema sa njim što se tiče Senjaka, tako da juče nije bio na utakmici. Čuo sam da je nezadovoljan način, da ste vi nezadovoljni. Da... Pa tako, on je nezadovoljan nama, mi smo nezadovoljni njime, tako da... A najbolje i za njega i za vas da igra. Tako je, ali ne po svaku cenu.